Pirot je jedan od šest gradova u Srbiji u kom je formiran Savet za pravdu po meri čoveka. Savet je u Pirotu formiran u maju, a danas je u Višem sudu organizovana diskusija u cilju unapređenja transparentnosti pravosuđa, uspostavljanja dijaloga, značajnijeg javnog učešća i davanja doprinosa radu pravosudnih institucija i približavanja njihovog rada građanima. Sam savet je koncipiran tako da u njemu učestvuju, pored suda, tužilaštva centara za socijalni rad i nevladine organizacije sa lokala, iz lokalnih zajednica i sredina koje treba da pospeše komunikaciju između suda i građana. U tim organizacijama, imajući u vidu sam cilj projekta, uključene su različite udruženja osoba sa invaliditetom, sa nedostacima u razvoju, osoba koji imaju određene i fizičke smetnje i barijere da pristupe samom sudu. Pored toga, akcenat je i na pružaoce besplatne pravne pomoći, jer mnogi naši građani jednostavno nemaju dovoljno sredstava da bi svoja prava zaštitili pred sudom. Ideja jeste da za to vreme saveti zažive, dakle da sami učesnici saveta prepoznaju potrebu za savetom. Mi ćemo tu biti neko vreme, ali pravi uspeh projekta će biti ukoliko i posle projekta savet u ovom ili onom formatu nastavi da funkcioniše, da se ostvari dobra komunikacija između građana i suda i da se kreiraju neke nove aktivnosti i neke nove aktivnosti koje mogu odgovoriti na potrebe građana koje će se javiti u budućnosti s obzirom da se mnogo toga menja, tehnologija se menja, mediji se menjaju, potrebe građana, vrste sporova. Dakle, ideja jeste da savet sutra ostane da funkcioniše nezavisno od aktivnosti samog projekta. Predsednica Osnovnog suda u Pirotu Jasmina Jovanović ističe da je neophodna veća transparentnost i veće uključivanje medija i saradnja sa pravosuđem, a u cilju bolje informisanosti građana. Građani ne prave razlike, njima je sud i tužiloštvo i prekršajni sud i viši sud, za njih je to sve isto. Svi ti organi su različiti organi, oni jesu smešteni u istoj zgradi, ali oni imaju različite nadležnosti, različiti postupci se vode pred tim organima i građani, obični građani, nisu dovoljno informisani. Mislim da treba raditi na tome i verovatno ćemo u saradnji sa medijima praviti neke ili emisije ili ćemo razgovarati na tu temu i pokušati da razjasnimo te neke dileme građana, jer on kad dođe u zgradu i uđe, ne zna kome da se obrati, ne zna gde treba da ide. Mi imamo dobre pokazivače u zgradi, znači to sve je lepo obeleženo, ali njima to ništa ne znači. Za njega je i tužiloštvo sud i viši sud, to je sve isto. A inače su razlike za nas pravnike jasne. Drugom sastanku Saveta za pravdu po meri čoveka u Pirotu prisustvovao je i Andrew Solomon iz Američke agencije za međunarodni razvoj. Projekat je podržao USAID u saradnji sa Forumom sudija. Projekat je počeo ove i trajaće narednih 5 godina.